to nije samo futbol, mora malo da razmišlja na drugi posao kada batalju karijere. Jeste, pa ti si svima pomogao, u principu oni lakše si snađu, tebi malo ko je ovdje možda mogao da pomogne kad si došao sa Savijom? Ja i Savio došao za Edu, zašto i mi bijemo u Zetu, ali u Zetu bio mnogo teško, zašto mi ne pričamo English ni srpski i ja nedelju dana samo pilet ne jevu, zašto samo Čiki zna da priče. Pilečna i Coca-Cola samo zna i nije voda pio, zašto ne zna šta je voda. I mi ne zna šta je autor, nisti samo ko priste pokaži i sta očima i jedemo. Ali ja nedelju dana samo pilet ne jevu. Nisi znao drugo da naručiš ja. A čekaj, sad i voziš sve, snalaziš, jel da? Ne, sada ko pravi sve, da sve znam da priča sada. Jeste. Evo ja sam okačio to kad si sa Evan. Do vas i ova pozitivna atmosfera koju nam Kadu pruža, jer zaista uvijek je nasmejan. Teško te vidjeti onako tužnog, neraspoloženog, dobro nekad posle utakmice da, ali ovako mimo stadiona. Veseo si, jel? Da, sada sve ide dobro i srećan sam i sada mi rodio sin i sada mora da bude više srećan. Jeste. Sin se zove isto po tebi Kadu, ali uzima prezime naravno i tvoje i od supruge, znači Kadu Bahus Mendes. To sin je zove tako. 3 mjeseca ima, tako? Sada puni 3 mjeseci i dolazi malo sebe da gleda. Jeste. Najavili smo, supruga bi možda mogla da te nađe preko interneta, inače za sve koji nas slušaju u inostranstvu www.media.rs, pa nađu dole link da slušaju uživo Radio S. Da, i da gleda kako ja pričam srpski ovdje u Beogradu. Ona ne zna srpski, kako kaže samo? Daj. Samo da traži, ona sve zna, ali srpski slabo zna. Slabo zna, dobro, naučit ćemo ako Bog. Da. Evo jedno od pitanja koje je stiglo, sad ću ga i pronaći, interesantno mi je Dejan Uboja, kaže kako si dospeo u Zetu? Kako si došao do Zete? Došao zbog jedan menadžer tamo u Brazilu i menadžer iz Grisi traži tamo Zeta, tražio 4 igrači i doveo ja i još 3, ja, Savi još 2. Aha, jesi čuo pre toga za Zetu, za Crnu Goru? Ne, oni kažu da su dobre ekipi i mi dolazimo i kažu da nije jaka liga, ali mi hoćemo da dođete u Evropu. Da dolazi u Europu i da gleda kako ide i bio dobro. Yes. Ognjen Rakić se pita ga da li se Zvezda teže snalazi na malim terenima. Kaže, u Letoniji niste mogli da se organizujete kako treba na Marakani, zato što je teren širi i izgleda da je bilo bolje. Šta misli, kaže, da li je to razlog? Nije to razlika, ali na Marakana to je veliki teren, ima veliki prostor da se igramo. Zašto mi imamo igrači koji je bliži, ali nije toliko jaki. I za nas veliki teren, mi pobežimo od duela i ima prostor da se igra, da dobro igra. I tamo u Estoniji bio u Letoniji, da. Bio prvi utakmici i imao malo umorni od priprema. Ali sada, ja mislim, dobro ideja. Pitate i da li kad je došao Prosinečki sa ovom pasom igrom je bolje za tebe? Za mene je bio super, zato tako ja volim da igra. Svi voli da igra, koji ima tehniku, koji voli da igra futbol, tako voli da igra, pasi igru i akcija dobro da napravi na utakmici. Pozdrav za Kadua, emisiji Time Out, hvala. Nemanjo Rošić Urke također pozdrav emisiji Radio S, kaže ima jedno pitanje za Kadua, sigurno je čuo Delije i neke pesme, pa me interese koja mu je omiljena pesma, hvala puno. Omiljena navijačka pesma. Zvezda je živu. Zvezda je živa, druga sednica. Da. Dejan Delije Severnoković kaže, Kadu, da li ste ti i Borka pogurali, to smo rekli da i odgovorili, međutim sa Borkom si spremao i jedan način proslave gola. Jeste se dogovarali kako da proslavate kad neko od vas dvojice da gol? Da, a sada ne, ali pre kada oni došao mi i svaki utakmici pre utakmici na zagrevanje pokažemo nešto ako mi dajemo gol, ili on ili ja da radi zajedno. Aha, pa jeste spremili sad nešto za ovu novu sezonu? Da. Borha je dao 2 gola protiv Ventspilsa, lepa gola. Dobro, Đorđe Dokić, Kadu, da li si zadovoljan minutažom u Zvezdi? Da, ja igrao
svake utakmice igrao, to sam zadovoljan za to i sada bit će isto. Hoću da igra i da daj moj 100%. Da. Nenad Šone Veljović kaže, kako u novu sezonu ulazite? Ambicije je verovatno domaće prvenstvo gdje zadnje 4 godine Partizan neprikosnoven. Nadate li se grupi Lige Evrope i ko po vama ima jači tim? Vi ili Partizan? To smo rekli za ovo, ali ajde prvi deo. Znači, kako ulazite u novu sezonu? Ambicije? Ambicije, kao ja nikad vidio u Zvezdu. Mi samo tako razmišljam da dobije ovaj šampionat. Zašto je već 4 godina i ja sam tu 2 godine i sam jedan derbi dobio i to kako je teško za mene. To sad u kupu. Da, u kupu. I mi još i ne prođemo. Zašto Partizan dobro se igrao do sada, ali sada ja mislim da je vrijeme Zvezdu da osvoji i sve treba da šampionatu, kupa. Mi hoćemo tako razmišljati, mora tako da razmišljati da osvoji ovaj šampionat. Ljubomir Čolić, imam još 2 pitanja za kraj ovog segmenta, kaže, ko će prvi da zatrese mrežu Rena, kaže u četvrtak, Mezenga, Kaluđer ili možda ti? Ja navijam da bude ja, ali ako ne, može Kaluđer i Mezenga, to nije bitno koji. Da. I pitanje koje će zatvoriti ovaj segment, samo da nađem ko je joj, dok nađem, šta misliš o Kleu za reprezentacije, evo, na pamet, pa ću posle da kažem ko je postavio pitanje. Ja mislim, Kleo je dobar igrač i pokazao da je dobar igrač ovdje u sebi i ja mislim da on ima prostor u reprezentaciju da igra i da daje gol za sebi. Dobro. Muzika, pa se vraćamo vaša, kaže šta misliš o navijačima Zvezde i njihovoj podršci i kakvi su u odnosu na brazilsku publiku? Super navijači, ja nikad vidio tako navijači da navije selo takmici i pozdrav takmici i isto nije tako u Brazilu, zašto u Brazilu nema navijanja, oni navija lepo isto, ali nije kao nema pesma da dobra kao ima Delije. Ali oni navije fantastično i svaki utakmici oni tamo kod nas i bit će, i to je najbolji za igrači kada navijači kod tebi da daje podršku da nas dobro igra. Dejan Delije Severnoković se pita kakvi su ti planovi posle Zvezde, to smo u principu rekli. Jedino ako hoćeš nešto da dodaš. Ne, sada ja ne mislim za godinu dana do 2 godine, ja samo razmišljam sada da osvoji Subotica, Ren i da osvoji ovaj titul za Zvezdu, da kad ja napustim Zvezdu da osvoji mjesto za drezi Zvezdu. Jeste. Dojčinić Darko Dojče kaže, koji ti najdrži gol u Zvezdi, pita? Moj proći Rudar je bio najljepši gol Zvezde. A to je onaj debitanski, prvi gol. Da, i pre utakmice na klupa ja pitao za Nemanja Nikolići. Kad ja postiži gol, gdje ja mora da trčim. Da, i oni kaže samo upravo. Ja otišao uđe na utakmici i dao gol i samo upravo kod Delije. Pa mislim da te Slavoljub Đorđević nešto kritikovao, kaže, ode kad umeđu navijače nije se ni vratio, kaže. Da, on je kaže da je 10 minuta navio gol. Ali bio moj prvi gol Zvezde i to je najlepši to je najlepši u životu kada ti poslije prvi gol i ima tako navijači. Radimo i potkonat ti pita, meni interesantno, kaže, koliko se dobija kafe od jednog drveta? Od drveta kafe, koliko dobije, koliko se napravi kafe? Puno, brate. Puno, a ti piješ kafu? Piju, ali samo jedan po dan, ne pije puno. Dobro, zato što nisi, evo ja te pitam za kafu, ti neće čudim, a vi ste zemlja kafe, sambe i fudbala. Ali ovdje puno espresso pije, u Brazilu tamo pije filter kafu, to je drugačije, to je malo izlabu kafu. Dobro. Samba je li teška? Teško. Znači, ja ne znam da... Ne znaš da igraš? Ne znam ja da igram. Ja sam Brazilac i ne znam da igram sam. Ajoj. Pa slabo ideš na te karnevale? Nikad sam bio, gledam samo na televiziji. Ja mislim sad da me naučiš, mene i Jovana, da igramo sambo, ali ne vredi. Teško biti. Ali znaš kolo da igraš srpsko? Jesi te učili to nešto? Ne. Dobro. Pošto voliš našu muziku? Voli, lepo su muzička. Voli ja rap da slušaju srpski rap. Rap? Da. Pa koga?
Koga voliš, na primjer? Ne znam koji peva, ali mi sviđa se. Ona je lepša od noći si prevazišao, to je stara, niko ne sluša više. Da, ti i Savio kad ste pevali, to kad ste došli. Dobro, imam još jedno pitanje za kraj ovog segmenta. Lazar Gordić, ko je po tebi najbolji tim na svijetu iz Zvezde smo rekli, kaže Aleksa Radonjić, kaže kakvi ste planovi vezani za Zvezdu smo rekli. Darko Delija Vučić, kakav je oče kad ti navijači ponovo aplaudiraju? Aj neka to zatvori ovaj segment. To je najlepše kada ti radi dobro posao i publika te aplaudira. To je da ti dobro igrao, da ti si dobro posao uradio, to je najlepše. Da. I evo, aj nek bude još jedan Dalibor Radenković, ko te naučio srpski jezik, veliki pozdrav za tebe i sve Delije. Ja sam naučio srpski, ali kada ja igrao u Zeti imao dve djevojka koji u Portugal su pričali. Devojke, tvoje devojke ili? Nije, drugarica, ne. Šalim se. I ona mnogo nas pomaže za jezik i bilo mnogo teško, ali sada bolje pričamo, bolje razumijemo. Super. Supruga se nije javila, ne? Nije. Aj, sačekat ću još malo pa ćemo da je pozdravimo, nadam se da će naći način da nas... Playmaker Crveno-belih, Kadu Mendes, specijalni gost Time Outa. Nastavljam sa vašim pitanjima, nemojte se ljutiti što kasnimo sa odgovorima jer puno pitanja je, pa ne možemo sve da postignemo, jel? U pitanju je Time Out Radio S Facebook profil, dakle kliknete like ili sviđa mi se i postavite pitanje ili komentar. Marko Tasić kaže, zadirkujete, da li ti je žao što će Partizan i 5. godinu za redom da bude prvi, odnosno da će vi biti drugi? Pa kako ne? Dosta bilo 4 godine, sada ja mislim i vjerujem da Zvezda prekine ovaj 4 godina zajedno od Partizana. Da. Marko Marković, kad oni kaže što te kritikuju i nemaju pojma šta je fudbal, ostani ti nama, pruži maksimum kao i uvek, a dobre partije će doći. Pravim zvezdašima najbitnije je to što se boriš za svaku loptu i što ljubiš grb kao da si cijelog života u Zvezdi. Kaže, nema pitanja, samo će zamoliti Kadua da otpeva neku navijačku pesmu ako je naučio. Zvezda je živo, drugi sitinici, to je najlepša pesma koju mi sviđa mnogo. Da. I svaki puta kada Delija peva, ja... Naježiš se. Da. Evo, pokazuje Kadu pa mu ja pomažem. Pokazao mi je ruku, puna je tetovaža. Šta imaš? Ima majka i tata i ženu. Aha. I Jezus, to je... Isus, da. Isus, pa ide nešto, srce nešto. Da, srce ima ime majka. Ime majke, aha, dobro. Lepe su tetovaže, jesi ih radio ovdje ili u Brazilu? Rade su ovdje kod Damir. Jel dobro radi? Dobro, super. Nije bolelo? Puno bolje, ali dobro. Dobro, posle toga ne piješ alkohol, inače bi te manje bolelo. Da, ja samo Coca-Cola pije. Samo Coca-Cola? Boli ko lud, ali dobro su radili. Isto kao otac, majka i supruga? Isti. Dobro. Super. Jedno od pitanja kaže, da li dalje jedeš piletinu? Sada je zlabu, sada jede drugi mjesec biftek i to je to. Jogurt. I šta voliš od naše? Malo smo počaskali pa ajde da ponovimo to. Volija kajmaki, volija pita. Pita, u klubsko pita to najbolji pita koji ja sam sa višnje. Sa višnjama. Volja koki isto. Kako? Kok zove. Koh, aha, sa mlekom. Da, to. Dobro. Volja pjeckavice. Čevapi, voli sve. Da, svinjsko meso slabije, ali slabu, ne voli puno. Ima jedna kritika, evo, našim domaćinima, par puta je jeo jagnjetinu, davali su mu ladnu, pa čovjek kaže to se tako ne jede. Ali ne vredi, prevarili su ti, mi jedemo ovdje vruće. Da, ja jeo jedan puta tamo u Ivanicu i bio vruće i bio super, ali ja bio 2-3 restorana i daj mu heladna, ja nije probao, zašto heladna, kako jede heladna. Pa šta? Nije Coca-Cola. Da. Nikola Babović kaže kakav je ovo lik, kaže kada ćeš daš neki gol, pa danas ne igrao, znači u četvrtak očekujemo tvoj gol. Imao si koliko, 2 asistencije, 3 protiv Ventspilsa? Imao, od 4 prvi gol izašao od moje... Od tvoje asistencije, da.
Nikoli Babović kaže, pitaj ga da mu daju baš dobru ponudu iz Partizana, da li bi prešao, ali iskreno. Ne. Nije fair to. Nije fair pitanje, nije fair. Nikola, imaš žuti karton imaš. Nenad Trkulja, da li si zadovoljan klubom, navijačima, da sadašnjim boravkom u klubu, šta se događa s Adijem? Kaže, pošalji mi dres, pa dres ne da stole, rekao je. Ne da stole, ali bit će. Šta je s Adijem? Adi sada se vratio i ja ne znam, ja mislim da oni sada može da igra, ali to je od šefi, nije od mene, nije od kluba, to je od šefa. Jeste. Marko Marković za ekipu Radi Jest, kaže, pustite zvezdašku pesmu, samo zvezdaši slušaju. Ja se nadam da nas ne slušaju samo zvezdaši, da nas slušaju svi iskreni zaljubljenici u sport, jer mi dovodimo i fudbalere Partizana i Zvezde i košarkaši jednih i drugih, nadamo se i drugih klubova, imamo zamerke što uglavnom protežiramo Zvezde i Partizan, ali nažalost Vojvodina je u Novom Sadu, drage volje bi ugostili neke fudbalere od njih, dolaze nam iz Ovka Beograda, Rada, košarkaši FNP-a, kako ko sad se do duše fuzionisao sa Zvezdom, ali trudimo se da budemo interesantni, pogotovo internacionalci kad dođu, evo, kad je dobar primjer da je kod nas prijatno, jel? Da, to je super bio i dobro sam i... Dobro sam te ugostio. Da. Danilo Čupić kaže, pozdrav za Kadua, eto imaš puno i pozdrava. Slađana Dejana Lalić kaže, samo jedan veliki pozdrav za vas i vaše gosta. I za kraj ovog segmenta Aleksandar Tešić, da li bi igrao za reprezentaciju Srbije? Je bi igrao za Srbiju? Igrao, ako mi je zvao, ja sam tu. Jel imaš pasoš ti srpski? Ne, sada treba da dobije još i mjesec dana. Evandro sada dobio i sada još i mjesec dana, ja mislim da ja hoću isto da dobije pasoš. Ako mi zove, ja sam tu. Da. A čekaj, ako te zove Brazil? Teško Brazil da igra. Ja moram ovdje da razmišljam. Ovdje sam blizu, ako mi zove, ja sam to, ako ne... Dobro. Ajmo muzika, Jovane, pa da idemo. Dođe smo mi do telenovela, gotovo. Kaže Kadu voli da gleda i to. Kako gledaš brazilske telenovela? Dobro je Brazil. To je najbolji ko pravi Amerika film i to Brazil, to je najbolji telenovela na svijetu. I kako nedeljom ide, u kojim terminima se gleda? Ima u Brazilu u 15 do 3 ima repriza, u 6, u 7 i u 9 ima novega. I sve gledaš? I sve gledam. Čekaj, jel voliš filmove inače? Filmove baš. Voli, ali voli komedije, ne voli ovaj fight, to ne voli. Ko glumce voliš? Voli ja Adam Sandler. Adam Sandler. Da, Will Smith. Will Smith, dobro. Da. Glumica? Julie, to je Angelina Jolie? Pa nisi ni ti lud. Da. I Jennifer Aniston, to je. I Jennifer Aniston. Šta li će ti Brad Pitt reći, ja? A ne, mislim da čuješ šta voliš, a? Voli moja žena. Brad Pitta, pa eto. Joj, strašno. Imaš sestru, ili tako? Ima sestru, da. Mlađu? Jel nije udata, nije? Nije. Ima momka, ima? Ima momka, dobra momka. Odobrio si ti to? Dosta to. Ne treba da se interveniše, ne? Ne, on je dobro. Ajde da iskoristim i ova dva segmenta za pitanja naših slušalaca. Bočko Belić ili Bocko, šta misli o novim crvenim dresovima koje ćete nositi u Subotici danas, to ova nova garnitura skroz crvena? Vidio sam ja juče i lepo dres, mnogo je lepo. Da. To da nosiš u Brazilu. Ako stole daj mi nosimo, oni ne daj ništa. Ništa ne da. Ali dobre one, oni dragi Milko su ovo. Da. Andrej Marković kaže, da li bi gledao neku našu utakmicu kad ne budeš igrao sa članovima Red Star Belgrade foruma, ima ih dosta, negde gledaju navijači zajedno. Jesi gledao nekad sa navijačima van Ne. Ne gleda, ali ako ima neki dan da idemo zajedno, hoću. Jesi bio na severu nekad? Nije. Nikad, da. Stameni bio jedan put. Stameni jednom, pa peva je tad. Da, peva. Dobro, evo, prilike da navijači pozovu Kadu da dođe na sever. Ne znam da li bi to zabranjeno, nije? Da li bi ti klub pravio? Ne znam, to ja moram da raspitam. Zanzibar bre, Kadu kaže puno sreće, majstore ti želim, kaže da najzad uzmeš duplu krunu sa Zvezdom i šta misliš o Viletiću pitanje? O Viletiću? Dobre Vilota, i sada igra i pokaže da je dobri igrač i nas treba Vilota za ekipu, to je mnogo dobro. Imaš još poziva da gledaš sa navijačima i to svuda vidimo, baš ste pozvali. Da li Zvezda ulazi u Ligu Evrope, to smo rekli. Šta kažeš za Delije, i to smo rekli, da se ne ponavljamo.
pitanje, kaže zašto nisi šutirao penal protiv Ventspilsa, Chicharito Hernandez te pita. Ali ne fudbaler, nego je neko stavio ime i prezime. Ja ne šutirao zbog Pixi, Kovačević, on je kaže bio 4-0 i sada vratio Zvezdu da postiži gol to, ali ako bići proći Renja 100%, ja mislim ja da šutira penal. Dobro, kaže, jel možda obećaš gol protiv Rena, ako budeš igrao? Aleksandar Drindić pita. To je najveće što ja želim, da postiži gol, to je najlepši futbol kada ti postiži gol, koji igrači neće da postiži gol. Da, dobro, jel obećavaš? Ne sme, a? Ne. Aj bolje da ne... Da pobedite. Ne, pobedimo, koji daj gol nije važni, ja samo hoću da dobro igra i tako. Ajmo, posljednja pauza, jedna pesma može, pa uz odjevu da iskoristim još ovih par dana. Zastavu Helena, kako jede. Prođe smo Kadu i ja malo kroz istoriju fudbala, malo pričamo. Inače, uskoro će ti rođendan, jel tako, 25. jel tako, ti si kraj avgusta, ne? Da, sada 31. avgust punjen 25 godina. Da, jel slaviš rođendane, kako? Slavi, ja sada još malo mi dolazi familija i zove iz Brazila i pravo nešto tamo u stan da bude dobro. Da, pa valjda će biti kako treba. Stižu nam još pitanje, naravno, Željko Vučinović, kaže veliki pozdrav za Kadu od Red Star Belgrade foruma, kaže ako može da nam otpeva bar deo neke zvezdine pesme, pevo je. Stefan Simić Šimke, jel može da otpeva neku zvezdinu pesmu, pevo je. Koliko je Raja Božović učestvovao u transferu u Zvezdu, pozdrav za Kadua. Rajo Božovića, ne znam da li on je u Zeti bio. To ne znam, brad, ne znam. Da neće dobiti crvena pesma, neko poslao, ne možemo ovdje da čujemo pesmu, Nikola, izvini. Ne zbog toga što nećemo, nego da ne bi smetalo programu, naravno. Bojan Vinulović, pitanje za Kadua, ko bolje crta na tabli i objašnjava taktiku, Vilotić ili Pižon? To nije pitanje za Pižona, ali da. Danilo Čupić, to je pozdrav. I ajmo sad na ove što su pod zidu šarali, da je njih ispušten. Dragoljub Mešter kaže, pročitajte komentare nas iz Vojvodine. Čitamo redom kako stižu, kako teče oporavak Pašeka, Vrbas, Crvena Zvezda. Da, oni sada, mi pričamo nekoliko dana pre i oni iskini sada gips i još i dva nedelje oni počinju da šete i za mjesec i pol dana oni dolaze u Beogradu da radi fizioterapija, to da... Brzo će znači se oporaviti. Da, daj Bože da biti blizu. Stvarno šteta, ona na prva utakmica. Da, to je bio mnogo žao, zbog nas i zbog igrači, zašto oni vjerujem da dobro može da pomaže Zvezdu u ekipu i zašto bio mnogo žao. Mada se on nije mnogo, neću kažem, nije se razočarao daleko od toga, nego nije onako klonuo duhom, vidjeli smo ga odmah nasmijan, kaže vraćam se, nije ovo ništa. Borac. Ne, oni mora tako da i isto rodio sin i tamo nekoliko dana pre i oni, šta je, to je fudbal, to mi sutra može to da se desi, ali mora da vrati blizu, da igra fudbal i tako mora da razmišlja. Ti kad završiš karijeru vraćaš se kući, ja? Ne, hoću kuća da vrati kada završi karijeru i tamo živi do kraja živi. Kakvi avioni, kakvi okeani, ja? Plašiš se aviona? Ne plaši puno, ali i svaki puta kada ti uđe u avion, to ti razmišljeni da može zadnji dan... Kako vrlo leti, jel to? Da, ali sve do sada bio super i bit će super do kraja. 12 sati letiš do Sao Paulo, od Sao Paulo, od Pariza ili Minhena. I Minhen i mnogo vremena u avionu, ali mora tako i tako. Mislim da u Brazilu i Japanu to je 24 sata let. Još gore. Još je gore. Da. Đorđe Facebook Jokes Turjačanin, ja mislim da je Č. Pita, kaže, šta misliš o Bobanu Bajkoviću, da li se družite? Pozdrav iz Republike Srpske. Ne, ja i Bajkov su mnogo drugo. Ja i oni svaki puta šali se svaki dan na treni i mnogo voli Bajko i svuda tamo, ali Bajko i Kaluđerović i Tošić, to je moj... Ekipa. Da, to je moj najbolji drugi tamo u Zvezdi. Miloš Jakovljević kaže, uporedi Kristića, Dostanića i Prosinečkog, pogotovo rad na priprema što se kondicije tiče, pozdrav iz Kragovica imaš. Jer sad imate više kondicije, manje?
Ne, imamo više, su jaki su trenizima i mi spremamo su ovaj Žirović dobre trene. Žirović. Da, Žirović, mnogo dobro fizički trene. I mora tako, i oni svaki dan kaže Prošineski, ako hoće da igra ozbiljno futbol, mora to tako da radi i tako mi razmišljamo. Da li ti je lakše igrati sa Dimitrijevićem ili Evandrom, pitate Milutin Vujičić? Kako nije, oni su su dva dobro igrači i to je lakše kada ti igra kod dobri igrači ispred sebe, to je dobro, to je super. Jeste, i Dragoljub nešto kaže, hoćeš nama u Suboticu na tekmu, kreću ljudi u Suboticu. Sada kreće, a? Kaže, hoćeš njima. Ali gledao sam na televiziju. Mora da se odmara. Dobro, ajmo muzike, pa imamo, ja mislim da ćemo još 2 segmenta sigurno izgurati. Kadu je i dalje speć za odjavu, naravno da si ljubimac Restal Belgrade foruma, očigledno po ovim stvarima. Verovatno si sad postao svestan toga. Jedno od pitanja vezano za mlade igrače, kaže Dalibor Dača, Pop Vizir te pita šta misliš o Jankoviću, Čaušiću, Stojkoviću, Lazoviću, da li bi Zvezda mogla na njih da se osloni u budućnosti? Može 100%. Lazo već pokazao da je dobar igrač i Janković i Stojković mali isto. Da, i mora još da uđu u ritam, ali vidi na terenu da su dobro, mnogo dobro, ima mnogo dobra kvalitet i ja mislim da još i malo oni isto pokazuju da su dobri igrači. Dalibor Malijević te pita da malo poradiš na fizičkoj snazi, da možeš malo i da se guraš, da se biješ. Mogu, ali to nije moj stil. Ja volim da igra fudbal, koji voli da bije kao... Ako ja volim da bije, da ide na duel, ja igra... Odbranu, igraćeš odbranu. Ja volim da radi, da daje asistenciju, da daje golova, da radi dobra akcija u ekipu. Da li znaš da čitaš srpski, da li si probao rakiju? Ne probao rakiju, ali znam da čita latinicu, ćirilica slabo znam. Teška ćirilica. Da li si uživo gledao utakmicu naše reprezentacije, odnosno srpske reprezentacije? Nije gledao, ali i gledao sada proći Ruse na televiziju i gledao proći Francuska kada došao ovdje da igra, proći Romenija isto, Rumunija. Gledao sam i dobra je reprezentacija, dobro su igrači ima i tako. Evo imaš poziv da ideš u Pionir da gledaš košarku, Zvezdu. Ja košarku ne razumijem isto, zato nikad igrao košarku, ali hoću da ide ako ima vremena da ide tamo da gleda, ali nisam ne razumio od košarka. Voliš tenis, a? Evandro je sa Đokovićem se upoznao, kada ćeš ti? Ne znam, kada ima dade i dres. Da, on je najveći teniser sada na svijetu i to je mnogo dobro. Da. Kaže, evo imaš poruku, kaže imaš dobar ukus za glumice. I pitanje, kaže Nemanja Pavlović, kaže da li je Bruno Mezenga dobio nadimak po liku iz brazilske serije Kralj stočara? Da, oni dobio ovaj Mezenga zbog tamo imao Mezenga, on je bio u glumicu i dao ovaj ime, zašto kada oni počinje da igra u Flamengu, imao drugi Bruno i da pozove tako Mezenga, ali nema u ime uopšte Mezenga, to je zbog telenovela. Aha, zbog telenovela, znači svi gledate telenovela. Aleksandar Tešić, aj ne bude za kraj, da li imaš neki ritual pred utakmicu i da li ti donosi sreću? Ja mislim na moju familiju, na moj sin i svaki pre utakmici i traži Bog da mi daje i sve što treba na utakmici, da bude mirno, da bude hrabro, da daje moj maksimum na terenu. Kada mnogo smo pitanja pročeštali, mnogo smo toga odgovorili, pola i nismo, vidim da još uvijek stižu, znači morat ću opet da te dodam nekom prilikom, a? Dobro, može, bio mi je super ovdje kod vas i hvala da mi zove da dolazi. I aki bude neki drugi put, ja dolazim. Dogovorili smo se sa Savijom ili sa Evandrom, pa da opet prevodiš bez pare ne damo. Ne treba para, daj piće samo dosta. Da, puno zdravlja ti želim, pozdravi suprugu, ne žao mi je što nije mogla da te čuje ovako kako na srpskom pričaš, ali dobro, 5 sati je razlika, možda spava, mali sinčić, kad on spava onda ona budna, kad ona...
to je sve kako već mora. Želim ti da naravno da ne bude samo sin, nego da nastaviš dalje kad budeš tero. I puno uspeha sa Zvezdom, to je to. Hvala, to ja želim da bude puno uspjeh za Zvezdu i na moj život i u moju familiju, da bude sve srećni, sve kako treba, i za vas isto mnogo uspjeh i dobar život, da živi dobro i zdravi. Hvala ti puno. Hvala ti puno, Kado Mendes bio specijalno.